Momci, zdravo. Danas su hoće li kapitan prvi ili ti, ili po starosti? Četvrtak je danas, nedelja je blizu. Pitao sam malo pre Lazu, da li je 7 i 7 pritisak ili energija? Pa, naravno da je energija. Mislim, mi smo znali od samog početka koji je naš cilj. Igramo dobro cele sezone. Možda smo malo iznenadili mnoge u ovom gradu sa 7 od 7, ali mi nismo iznenađeni time, tako da znamo koliko vredimo, kažem opet dobro igramo i eto, dočekali smo ovo osmo kolo sa Dubočicom. Mislim da će biti pravi derbi i naravno sa 200% da uđemo i da nastavimo niz, to nam je cilj. Očekujem da se Piroćanci konačno pojave, da ih ima više. Po gradu, to ću pitati i Bož, po gradu kad vas sretnu, jer ima sad pozitivnije malo priče, bravo, odlično, vratit ćemo se na stadion, ili makar da ih zovemo, sad da obećamo. Ma naravno, pozvaćemo sve Piroćance da dođu, to je pravi derbi, derbi Juga, Leskovac, Pirot, mislim da su to dve najbolje ekipe uz možda SFS Borac u ligi, tako da nadam se da ćemo da napunimo stadion, odavno nije bio stadion pun, tako da nadam se pozitivnoj energiji i da dođu što većem broju publika. A što se tiče ovako po gradu, pozitivni komentari totalno, tako da mislim da imamo taj momentum, što se kaže, i da možemo da nastavimo ovo.